Pozdrav youtuberi i youtuberke i svi ostali, danas krećemo sa novom igricom Pecarinski, ako ti jebo dragi. Kreti igricu. Pozdrav youtuberi i youtuberke i svi ostali, danas igramo po jebeni 20 put sam rekao ovo. Igricu koja zove, sad ćete vidjeti da upalim, igrica kreće za 3, 2, 1 sad. Znači, Bog ti jebo koliko sam puta pokušavao upaliti ovu igricu. Koliko sam puta je igrao sam je jebote kru, znači, pozdrav dragi, to nije human. To nije human, to sam pokušavao. Imam već sat i po dok sam namistio fraz, pa da sam namistio efesken, znam da pribiće boli me kurac, slušaj, ne morate slušati. 35, jebote kruh nije ispisan. Hajde, jebe ti materijal, piču. Gledajte ovo s čim mene oni bude gledovo. Pogledaj sat, kako te jebo dragi, probudio bi i mrtvaca i znam i materom. Ovo je gledano, aj production off. Ja ne znam jer vi čujete Eminema, pozadnja se puste Eminema. Znaš kako me jebe. Da, poslio sam se od 25 Ide pozdraviti, pički, idem 20 puta. Aj, Jamio. Hoću sam izjevat, koliko sam puta jebeni, znači. Move left, right, to svih jebat ću ti majku, pa što ne pokrao. Onda on pički materni zove pod automostu. Ovo zapale, evo, posto. Evo sad, znači prvo krenim snimati, ono sve u redu. I tad nisam skontao da mi je upaljen mikrofon na frakci na Facebooku. I jebeš mu mater. Još mater nastavim snimati i odjednom pade PPS na 4 ujebo. Padne na 4, 3, tako nešto, 2 i ne možeš pokrenuti po okruženju, na toj tu sceni. Hvala, znaš šta, ženka vadi 20 godina, znači, pa, ako zalagao, ako još krenje 30, jer svako dođe, znači, ništa nije, klikćenja, ono se ono tako, ja sam baci ovako odjednom stoji, ovako, znači ništa je, ono, i samo ovako scena, ono ovako tu, u pički materni stoji, ženka zdrava sva. Znači, baš je ben lagovini bilo. Onda drugi put, svirim lagove i UFO snimanje mi krenu lagovi. Na kraju snimim sve u redu, ali mi uključen na fraksu, imamo ne facecam zupa, Bog te sad podragi, snimam igrice 5. i 6. put. Zin za Eminemu, pozdravi, ali jebeš mater, ne mogu više ne slušati.
Gle, i ženka tu, ja mislim da ima, čekaj, nisam siguran, da se krenuće. Ima, gle ovo, ako pred kraj skroz ima, ko da nema vode. I ona kroz vodu gurno baš. Jebote, kruh. Tako moram vam. Ja sam igrao ovu igricu tih davnih dana. Na Xbox. Znači tako jebena dobra bila igrica. To mi je drago. Opa, odskoči ženka. Znači stajem snimat čim izađem iz ove kite. Ima već 5 minuta, ali 5 minuta intra povijek. A ovo ne dam misterija. Ja znam da vamo moram ići. Da moram ovdje zapaliti ovu kitaru. Da moram doći, ako imaš 2 sanjke, moraš jedne zapaliti, baciti onu drugu kutije i onda moraš gurnut to da spale lupaticu. Čorki je batac. Zasao. Boom. Boom. I sve upalo unutra. I sada jebot kručić. Znači i sada morate vamo. Jebot kručić. To je ženke bolc. Ko da miša vidi skače. Gledaj, ovo mi se da naj. Ja sam ono faka glup. Ja sam ono ljudi jebeno glup. Te molim te pozdrav, ima još kutija za ubaci. Dobro je, Bog te jebo dragi, ja sam se prehodat morat opet snimat ili osobio 3 kurce, jebene majku. Te sad zapali alas. To je kad previše zurim, kad previše glasalo. Znači ženka udari na cusku nas, ovo frci 20 metara jebot krug. No skata ti jebot krug. Moraš izaći, kad si to skotala sada. Hajde. Sad podraći, opa, odrobno. Leži nikako strunje ovdje sad. Gle! Ovo jebo bio majku kad sam pao. Gle, ovo mi je ekran prašnja volko i oko igri. Uri krem jebe majku. Boom. Ovo je tačno vrijeme. Glasa, ovo mi nešto znači, gle ženke. Znači, ništa tada.
Nije to tada, nije to sad bilo. Ja nisam siguran kad će to biti, ali ja mislim da to nikad neće biti. Da se ja to nešto zajedno. Ako ima jedna scena 20 sati uradi, ja mislim da to je tak bilo, ali to zavisi kako se hoće posmijem se baci u stranu. Bog ti je potragio da ženke izvuče, pa to nije humano. Tvoje ženke. Ovo se bio intro, a u pičku materinu koga će biti da igrić. Izvim, dobro sam prvo. Eto ga ljudi, znači ovo je ko neki intro o Tomb Raider, igric kada se 3, 2, 1 sad. Ovo nisam izaći. Znači ovo bio ko neki jebeni intro, znači igrica je prebena, grafike su prebeni, sam dok sam snimio, popizdio sam, znači popizdio. Ali ja mislim da će nam to se restartati još jednu epizodu, nisam siguran, ali eto, stari vidit ćemo, vidit ćemo. Eto, to je bilo to, pogledajte drugu epizodu ako uopšte ispacim, pored drugu epizodu koju ću izbacim. I eto, ako vam se svidi, bacite like, subscribe ili share, ako ne, bacite dislike ili jednostavno odjebite sa kanala. Ili jednostavno ugasite video. Eto ljudi, to je bilo to. Eto ljudi, vidimo sljedeći put. Ja ne znam što ja pričam, ja nisam ljudi normalan, hajde čao.